Uopće nije hladno. Imam moto opremu komplet sve osim pantalona. Pantalone treba da nabavim, jer znam neko gdje mogu da kupim dobre i povoljne pantalone. Da nisu mnogo skupe, gledao sam Barel Motoshop, međutim nekako nijedne mi nisu baš odgovarale, a imaju i mali izbor. Nije neki izbor pantalona bio, onda su imali neke popuste sad, oko nove godine. Mada, baš su mali izbor imali pantalona, a u tu radnju volim da idem, jer imaju svašta nešto u ponudi, a cene su im korektne, ovako, pristupačne su. Tako da, sam kod njih uzeo patike. Uzeo sam jedne Acerbis, oko 7000. I uzeo sam jedne 70 degrees, isto nešto oko, one su bile oko 100 evra. Pantalone još nemam. Zatim, šta još, rukavice. Rukavice sam uzeo isto u Barelu, a Acerbis oko 4000. Šta još, da, jedne su 70 degrees, njih sam dobio na poklon, isto su iz Barela. Jaknu imam jednu Acerbis iz Barela i druga je 70 degrees, isto Barel Motoshop. Ova Acerbis je bila oko 100 evra, a 70 degrees oko 17000 dinara. Kacige, kacigu AGV imam, oko 30000 je bila. Ona je full face kaciga, mada bih uzeo još neku flip up. One mi se dopadaju, baš su dobre za leto kad je 4 stepeni, pa možda otvoriš da se luftiraš, on mi se baš dopada. Jeste da su manje bezbedne, ali baš su praktične kacige, možda bude i full face integralna, može da bude flip up. One mi se baš dopadaju, tako da bih uzeo neku isto povoljnu flip up. One jet kacige, one su mi bez veze, mislim to potpuno nesigurno. Otvorena brada, donja vilica, sve otvoreno. Oni šlemići, oni nisu ni dozvoljeni da se vozi sa njima, tako da oni nisu ni za komentarisanje. Najbolje su mi integralne, full face i flip up. Ovo što imam AGV je dobra kaciga. Je bila malo skuplja, oko 30000, ali baš dobra je, super je. Odlična je kaciga, uzeo sam je 2020. u Yamaha Platner. I super je, baš dobro služi. Sad planiram da nabavim pantalone, pa vidit ću ako nađem negde sad, evo kreće vožnja, kreće lepo vreme. Pa ako nabavim, ako to jest nađem negde povoljne neke pantalone da uzmem, ili ako neko zna, neka mi javi gde bi mogao da se povoljno opremim što se tiče pantalona. Yamaha Platner je dobra, ali onako malo su jače cene. Barel je pristupačan, ali tu nisam našao i da sam još gledao Max Moment, da, u Max Moment bih mogao da odem u Zemunu da vidim šta oni imaju, pa možda tu nešto nađem što bi mi odgovaralo. Pa ako neko zna dobre pantalone, neka mi javi, samo mi još to fali da kažemo te moto opreme, a da, aktivni veš koristim iz Lidla, da, u Lidlu sam ga uzeo, tako da, da, tu je baš povoljan, a odličan im je aktivni veš, tako da koristim ga, uzeo sam ga prošle godine,
Tako da sad u ovo neko vrijeme, februar ili mart, mislim da će biti u martu ili možda početak aprila, bude moto oprema neka u Lidlu. Tako da nije neka baš ono specijalna i nije ni loša za te pare, okej. Bude kacige, bude patike, ja znam, pojas, potkapa itd. Tako da da, i ovaj pojas sam uzeo u Lidlu isto, koji je odličan, baš dobro mi služi, njihov neki brand, super im je pojas, tako da njihova ta oprema je za preporuku. Eto to, oto malo da se vozim, pozdrav.